Da li ste, ljudi moji, čuli za Serbian Dancing Lady? To je žena koja noću igra i ako se vi njoj približite, ona će vas da... Ja sam odlučio da napravim danas odličan video o Serbian Dancing Lady u Robloxu, tako da lajkujte ovaj video, ljudi moji. Serbian Dancing Lady! E sada, ljudi moji, ako neko ne zna, samo trebate na TikToku da napišete Serbian Dancing Lady i prvi video je taj pravi video koliko ja znam i kao što vidite. Ali uglavnom snimak je, ljudi moji, žene koja počinje da igra. Ima neku tamo haljinicu, nemam ja pojma, i kada primeti da je se ovaj ko snima kao približava, ona u jednom trenutku staje, okreće se i kreće na tog. Imamo, ljudi moji, sljedeći video koji pokazuje opet Serbian Dancing Lady, ali ovdje opet, ljudi moji, ima drugačiji outfit kao što vidite. Onda sam gledao na internetu i saznao sam da ona živi, ljudi moji, to jest da su je pronašli na Zvezdari i da njen opis kaže da ona nosi narodnu srpsku nošnju. E sada, kad sam ja to pročitao, pao mi je mrak na oči. Zato što u Robloxu nema srpske narodne nošnje. Ne postoji takva stvar u Robloxu. Što znači da ja ne mogu da pratim taj stil, nego moram da smislim nešto drugo. Hajde, ja ću uzeti inspiraciju od ovog videa. Zato što nekako ovaj video mi izgleda jako, mislim, outfit mi izgleda jako jednostavno. Koliko sam vidio, ovo je crno-bela haljina. Sa, ja mislim, crnom jaknom ili tako nešto. I sada svaki video je jako loše kvaliteta. Tako da, ljudi moji, ja ne znam da li ona ima kosu ili šta, ali kao što vidite, kada se okrenula, ovdje ima belo. Što znači da je ovo neka, ovo je ili kao majica i ovdje imate kao belu ovu kragnu. Što se tiče face, faca, ne znam, Serbian dress. Možda, ljudi moji, ima srpske narodne nošnje, kao što vidite. Ne. Znači, ovdje imamo, ljudi moji, jedino tradicionalna srpska kapa. Imamo to. Ali Serbian Dancing Lady nema kapu. I kada napišem samo Serbian, opet, ljudi moji, izlaze mi majice koje apsolutno nemaju veze sa Serbian Dancing Lady. Tako da, mislim da će ovo zapravo, ljudi moji, biti malo teže. Vidite ovo, ljudi moji, ovo izgleda jako cool kao maska. I kao stoji upitnik, kao ne znamo facu, a mi zapravo ne znamo kako Serbian Dancing Lady izgleda što se tiče face, tako da kupit ću zapravo ovo, ljudi moji, ovo može da bude jako dobro, da, da. Što se tiče haljina, ja ne znam, ljudi moji, što da radim, ajde, kupit ćemo crnu haljinu, nemam, ne znam, ljudi moji, stvarno, znači, vidite ovo. Znači, ovo, ljudi moji, izgleda jako basic, ali ima sve što mi treba, ima belu kragnu. Mislim da ćemo uzeti ovo, ljudi moji. Znači, ne mogu da pratim stil Serbian Dancing Lady, zato što, kao što vidite, niti ima srpske narodne nošnje, niti ima proklete bele i crne suknjice. Brate, to je ono najprostiji dizajn koji postoji i to niste mogli da napravite. Stvarno, razočaran sam, ali nebitno. E sada, ljudi moji, ono što je zanimljivo, moramo da nađem, u stvari ne moramo da nađemo facu, jel te, zato što facu, brate, ona nema, jel te, ali vidite, imamo ovo, imamo ovo kao crno, kako je to cool, ali imam već neku ideju, da, ja mislim da sam zapravo završio, ljudi moji, hajde da vidimo, pa da, brate, zato što ono, nema ništa, samo nam treba outfit i to je to, hajde sada, ljudi moji, da vidimo kako to sve izgleda. Znači, prvo uzimamo, ljudi moji, ovu haljinu i prvo također što ćemo uraditi jeste, ljudi moji, idemo u skin, idemo u advance, znači glava. Sada, pošto ja, ljudi moji, stvarno ne znam, čekaj, ovdje nema crne boje. Ok, ljudi moji, na kraju sam uspio da nađem crnu boju face, kao što vidite, ovo izgleda sada super. E sada, ne znam ni da li ima bukvalno kosurdaču, ni to, ljudi moji, ne znam. Tako da morat ćemo, ljudi moji, kosu da sklonimo. Ali sada, fora je što se vidi, ljudi moji, ova maska, ali mislim da je to okej, zato što ono, koga briga, zar ne? What? Ne mogu ni čizme da nosim. Da li postoji nešto što ja mogu da nosim, brate? Ovo normalno, vidi. Neću da kupim, brate, čizme ako ovo ne bude radilo kako treba. Oh my god. Ovo je, ljudi moji, moj outfit za Serbian Dancing Lady nakon 100 godina. Znači, iskreno, toliko sam se pomučio zbog ove Serbian Dancing Lady, ali na kraju ispalo je ovako. Mislim,
da sam uradio dobar posao, nije narodna nošnja, ali preci Milojka, nisam ja kriv. Vreme je, ljudi moji, da uđemo u Brookhaven i da se pretvaramo da smo Serbian Dancing Lady, da vidimo kako će ljudi moji, kako će u stvari ljudi da reaguju. A, joj, gola, Serbian Dancing Lady je gola, evo ovako. I sad ćemo, ljudi moji, da stojimo ovde, vidite ovako, ovako stat ćemo ovde, ljudi moji, ovako. I sada ćemo da uradimo, ljudi moji, animaciju ovako, uradit ćemo animaciju i, ljudi moji, počet ćemo da igramo. Ovako, počet ćemo da igramo i sada ćemo, ljudi moji, da se nazovemo ovako. Serbian Dancing Lady. Evo, Serbian Dancing Lady. E, evo, vidite, sad će noć. Dobre, mačko. E, a pazite što bukvalno nema nikoga. Evo, evo, vidite, evo ga ovaj, vidite ovo, evo ga ovaj. Ne! Da, dođivamo. Oh my god. Evo, on je video Serbian Dancing. Nemoj! I ja sam Serbian Dancing Lady. Da. Oh my god, šta? Otkud ti u Brookhavenu? Došla sam da vas uništim i ovde. Ma šta? Da li se plašite Serbian Dancing Lady? Ne. Ne plašiš se Serbian Dancing Lady? Plašim se. Pa izgledam bolje od tebe, to je očigledno. A sada, pošto sam ja, jel te, Serbian Dancing Lady, sada ćemo, ljudi moji, da ih napadnemo. Naravno, ajde. Ajde, gle sad, ajde, beždamo! Beži, halo, prijedemo da pucaš! Da, ja sam prava Serbian Dancing Lady. Bre, uništit ću vas. Nemoj da me zgaziš! Oh my god, za malo da zgaze Serbian Dancing Lady. Zamislite to. Alo, mene ne možeš da ubiješ, ja sam, kako se kaže, immortal. Vidi ovaj što me nosi. Oh my god, bacio me je u vodu. Oh my god, Serbian Dancing Lady će da ti se osveti zbog ovoga. Utopi se! Ma nemoj, aj marš bre tamo. Sve ćeš da vidiš, dođivamo. Dođivamo, jesi ti muško bre, jesi muško ili žensko, šta si bre? Ajde ako si muško, prihvati, nemoj da se plašiš, ajde, prihvati ako smeš, ne smeš. Lazar nije muško, logično. Mene ne možete ubiti zato što sam ja beživot, da, kako god. A hoćete u moju jazbinu? Hoćete u moju jazbinu, imam jazbinu. Jako, šta si ti? Ja sam Serbian Dancing Lady, srpska plesačica, zar nisi skontao? Jeste gluvi, hoćete u moju jazbinu da vam pokaže moju jazbinu, jazbinu Serbian Dancing Lady? Hoćemo! Ajde, dođite, ajde, idemo. Policija! Beži, policija! Joj, da me ne uhapse policija, ne. Nećemo. Evo vidite, oni mene prate, a ne znaju ni šta će da im se desi ako me budu pratili. Ha. Evo ovako, ja ne znam gde mi je u stvari jazbina, ljudi moji, razumete? Kao, otkud ja znam gde je meni jazbina, majke mi, ja nemam jazbinu. Ajde, odde će da mi bude jazbina. Čekaj. Kao što vidite, ubila sam već dvoje ljudi. Vidite ovaj i ovaj ovde. Ja kad počnem da igram, bolje beži. Oću, ne brini, ne želim da gledam kidarski plen. Završit ćete kao oni. Bićete kosturi. Ma, to je nebitno. Mene da sam kostur, stavili bi u muzej. Kao da gledaju ljudi kako treba da izgleda savršeni kostur. A
ti bolje beži kad završim ples, gotova si, predivno plešete Serbian Dancing Lady. Vreme je! Vidite, ulezat ćemo da je puknemo, eto, puknuli smo, evo njega ćemo u srce, evo, tebe smo u srce i tebe smo u srce, eto, ajde, mrtvi ste, ha, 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 ha. Lazare, sedi dole, umro si, jesi glup toliko! Sada svi znate da je Serbian Dancing Lady prava i da svakog trenutka može doći do vas. Ako dođe do vas, bežite! Ili ćete završiti kao oni. Tako da ono.